evo sad smo na kraju ove godine. Koji je za tebi i tvoju porodicu bio u prethodnom periodu najteži događaj, najtužniji, tako da kažem šta je najsrećnije što se desilo u prethodnom godini, a pitaću te posebno. Pa ja svake godine, obično pitanja su, ja kažem čekaj da prođe novo godina pa ću onda da to sumiram, da ja. Saberem, kad mi sabra dođem da se oduzmem. Međutim, i tako godina za godinu sve prođe, ja nikad te utiske, oni se sami valjda resetuju, ali istini za volje, Bogu hvala, stvarno je uvijek u svakoj godini, unazad, aj nek bude 30 godina, mnogo lepših stvari. Ali evo, ove godine u porodici i ajde da kažem razvoj, mislim, to je u pitanju tvoj sin. Dobro, jer, šta? Kako je u tom trenutku, odnosno kako je, jel si ti savjetovao sina pre toga, kako je tekao cijelo taj proces? Prosto ti, ja znam da ti izbjegavaš da pričaš na tu temu. Ne izbjegavam, možda. Ali prosto, kad je već praznik, odmah što je dovolj. Nisam savjetovao ni pre, nisam savjetovao ni posle. Jel on tražio savjet u tebi? Ne. Sigur, ja sam Igor samo pričao. A zašto bi? On je zreo čovjek, svoje čovjek. I druga stvar, što se toga tiče, šta je, jer on prvi koji se razvoja? Jesu oni prvi koji ne, se razvoja? Ne, to je sad, to neka i u modi da se razvoja. Nije u modi. Ali jer si ti... Ne, ne savjetujem nikome da se rastaje. Ali ti si opet toliko dugo, prošli ste sve i svašta tvožena i praštanje i sve, i opet se zajedno u braku i... Šta ima? Ljudi, pa, jer te, žao što ti jer teško reći. Teško reći izvini, jer teško reći oprosti, teško reći volim te, jer teško reći evo ti srce na dar. Ne. Znači nije teško, ali što se to tiče da zaključujem za tim, prošlost neka ostane u prošlosti. Ti žao što ti Severina nije stvar. Prošlost neka ostane u prošlosti. To je lično moja stvar i ne bih da delim tu stvar sa vama, da li mi je žao, da li mi nije. Često ste isticali kako je mali Aleksandar vama kao unuk. Da li vam onda unuk nedostaje, da li se čujete sa njim, pričam naravno o Severininom sinu, pošto ste isticali da je on vama kao unuk bio. Volim ga kao i uvek, najviše na svetu i uvek će mi nedostajati. Tačka.